Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate aktuelnu produkciju Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković, naši današnji gosti su ljudi koji su prkosili žestokim momcima svako na svoj način, gospodin Žarko Popović, nekadašnji šef odseka za krvne delikte, policijske uprave za grad Beograd i Milorad Tomić, čovek koji je bio obezbeđenje, između ostalog i predsedniku Srpske radikalne stranke Vojislavu Šešelju, ali koji je i dosta vremena proveo kao obezbeđenje u raznim klubovima i s tim u vezi je prošao mnogo toga i u direktnim obračunima sa onima koji nisu poštovali pravila. Hvala obojici i dobrodošli. Bolje našo. Bog ti pomogao, bolje te našo. Pomaže Bog. Evo ovako, prvo, Žarko, dosta toga si prošao, negde ste na istom, da kažem, niste imali isti zadatak. Na istoj liniji vatre smo bili. Jeste, ali ste bili podložni, da kažemo, neprijateljskom dejstvu, često i od istih pojedinaca, ako može tako da se kaže. Ti si bio zadužen da otkrivaš ko su bili izvršioci kada su ubistva. Toša je prolazio kroz to da je morao da se bije sa mnogima od njih i evo, da čujemo, znači, da li ste se vi uopšte poznavali u tom periodu? Ja gospodina Tošu lično nisam poznavao, nisam imao kontakt nikakav sa njim, profesionalno, ni privatno se nismo poznavali, iskreno rečeno. Znam iz priča da je Toša bio častan momak u toj priči, da su ga ljudi poštovali zbog toga, da nikad nikog nije prodao, namestio, napravio neko nepočinstvo koje u principu ljudi ne vole i tako dalje. Inače, nisam imao direktan kontakt nikad s njim, Toša nije pribegavao tim stvarima da ranjava ljude, da upucava i da se bavi tako nekim siledžijskim radnjama, da nanosi nekom teške telesne povrede, ovako, evo, kao što je ovo bilo neki dan ovog MMA borca, dečke što su bili po meni. Da, nožem. Toša se nije bavio s tim stvarima, on ako se pošiba s nekim, pošiba se na ruke, ono, ljudi što bi rekli, pa, eto. Inače, ne mogu da kažem, nikad niko ružnu reč za njega nije u gradu. Dobro, a jeste imali posla ovako, da kažem, ti službeno sa njim? Pa službeno ne, nikada. Nikada nisam imao i sa celom tom zvezdarskom ekipom, Kizom Manojlovićem, Veljom, onim malim što nosi naočar, onaj Neša mali, i ta ekipa nisam imao nikada. Sa Veljom smo imali jednom davno, ja mislim na Partizanovom, na Kališu su imali neko pucanje. Jeste, upucali su i sa Zidina, ovi Giškin. Jeste, eto, to je bilo. Posle toga oni su radili drugu neku priču iz sveta kriminala, nisu se bavili tim upucavanjima, stvarno nismo imali sa njima. Ja sam sa Ducom Krstićem imao, njega sam jednom uhapsio, i on je posle pobegao za Australiju, sa Zvezdare nismo imali, ne računa Zvezdara, se računa i Kaluđerica, tamo, oni Indijanci. Jako teško, a? Pa da. Šta bi ti rekli ovi? Pa, mislim, ne znam, meni su oni bili onako, nisu ništa bili, sem Karađorđe Subotića, njega sam jednom 93. godine uhapsio, ali ništa nije bilo, to je više bila neka, što bi rekli, pogrešna informacija vezana za njega. Petkov, Boris Petkov mi je bio jednom oštećen kada ga je Brana Šaranović upucao. Je to bilo kad išao sa sahrane? Ama nije, Srbendo, pet puta si me to pitao. Na Slavi je bilo na taksi stanici, zagrlio ga Brano Šaranović ovako rukom i onda 22-kom ga u plečku ga upucao. 22-kom, da, kako je on to, jak je bio Bugarin, mislim, nema tu šta,
razumeš, on je jak momak bio dok se nije navukao na heroin, bio je spreman i tako dalje. Eto, on je bio oštećen i uprije, ali neće, ništa nije hteo da, da priča, ne, nemam pojma, ja sam prolazio tuda, osjetio sam samo kao da me neko ubo iglom. A ko je izmislio tu priču za... Ne znam, Pavke, ja sam od tebe to prvi put čuo ovde u emisiji da je na Giškinoj sahrani da je upucan Petkov bio. Ne, Brana Šaranović ga je upucao na Slavi. Bio je neki problem u kockarnici, izašli su napolje, Brana ga kao ono zagrlio rukom na Kvarno i ovaj, upucao ga. Brani je išla prijava tada za pokušaj ubistva, međutim to je na sudu sve ovaj, odbačeno. Da. A, Tošo, jesi li ti upoznao Žarka ranije? Pa nije bilo potrebe, kao što vidiš. Da. Jesi pričalo, jesi pominjalo uopšte neki inspektor osim Bižića da, da je bio onako često... Pa vidi, znaš šta, verovatno su popa pomenjali u tim, mislim, verovatno. Ha, sigurno, ali ja nisam imao posla da bih ja došao do popa. Mislim, šta će, zbog čega bi po, ja imao posla sa pop. Znaš, čak se njim privatno ovaj, nismo poznavali. Ne. Znaš, nego, eto, ovaj, neke tu ne, iz, iz tih 90-ih, kako više da ih nazovem, ne znam, ni ja sam, ovaj, pa su, naravno, da su se dešavale neke aktivnosti na, na tom polju ulice, da smo obojica sa na neki način bili, ovaj, susretali se sa istim ljudima. To je bilo neminom. On u svom domenu, ja u svom domenu. Ali ni mi interakciju nikakvu nismo imali što se tiče posla, jer jednostavno Popu je to bio posao, krvni seksualni delikt i treće udelenje, a ja sam radio na vratima, obezbeđivar, bio telohranitelj, potpuno druga vrsta posla. Znači, jednostavno nisu nam se, niti se moj posao kosio da bih ja došao sada u, u, pod udar zakona, pogotovo ovaj, time čim se bavi pop, eventualno da je možda bilo nekih teških telesnih povreda, baš ono, opasnih po život, idi mi, dođi mi, pa eto, ali nije ni toga bilo i ovaj, tako da ne. Ali ovo recimo za, za Petkova što kaže Pope, to vidiš i tu, viš kako to ulica radi neku svoju priču, znaš, ti ćeš da čuješ od nekog ko je bio tu i video da je neko Petkovu ovaj, iz Magnuma 357 odvalio pola plečke u, sa leđa. Eto viš, a čovek kome je to posao, ti kaže i dođeš do onoga šta se u stvari desilo. A jeste, imali smo interakciju obojice i sa Petkovim, i sa Kizom, i sa Veljom, i tim ljudima, samo svo sa svoje strane, ja sa svoje. Sad, to, je, to su dva različita aspekta potpuno. A, jesi ti imao, kada si radio na vratima, je li tad bilo okej da se nosi oružje, ti kao obezbeđenje u klubu? Pa vidi, pa okej, no, bilo je okej 90-ih da se nosi oružje, kad pun grad oružja bio, da. Neće ti ja pretreseš nekog tamo za koga znaš da ima oružje, dođe njih pet. I sad šta ćeš ti, svih pet da pretreseš i kao, gde ćeš prvo da ga odložiš? Te šta da radiš s njim? A drugo, tada je recimo kokain ušao na velika vrata u Srbiju. Pojavio se na tržištu pored heroina koji je vladao 80-ih. Znači sad to sve kad se nešto izmeša i još plus sa alkoholom, ti druže moji si mogao da budeš upucan odmah tu da te izuju na vratima i da uopšte ti nemaš potrebu nikakvu da se dalje tu pojavljuješ ovaj, na ovozemaljskom životu. U ovozemaljskom životu. Tako da mi to niti smo pretresali, svi su nosili, bilo je jako dostupno. Čak su neki modeli bili toliko jeftini da ljudi jednostavno koji nisu ni znali kako se rukuje pištoljem su to nosili. E sada, mi smo na taj način odgovarali na tu priču tako što smo i mi imali svoje oružje koje nam je bilo
ukoliko nas policija ne bude pretresla, bilo bi nam oduzeto i bilo bi podneta pod nas, protiv nas krivična prijava. Tako da na dozvolu ga je ipak bilo jako teško dobiti, imali smo ga ili tu ili u nekom šteku pored, jer mi nismo znali da li će doći u to vreme ludo do neke pucljave ili nečega. Da, a ti njemu kažeš, na primer, on kaže neću da sklonim pištolj ili neću da... Ko si ti da mi kažeš da li ću da uđem ili ne? Ja, pazi sad, postoje... Ja na vratima radim od neke svoje 21. godine aktivno. Znači, baš od sam, ono, komotno mogu da kažem da sam tada i ozbiljno se pozabavio tim poslom. Evo, i dan danas radim na vratima. Ali ne mogu ja nikome da kažem da ostavi pištolj kad oni svi nose. Ne mogu ja da kažem... nekome za koga se pogotovo grad priča da je lak na obaraču, recimo kao što je bio Mihajlo Divac, za koga si me pitao nekoliko puta šta i kako se to desilo, znaš. I sad ćeš ti da mu kažeš, daj ti meni pištolj, pa šta će da uradi? Upucat će te, druže. Dva koraka nazad i gruvo bi po njemu. Ne možeš. Divac, kad već od Divca to što spominješ, on je takav bio, to je temperament takav bio. Imao sam ja sukob sa njima, sa braćom Vladušić. Pa oni su... Dobro, ali oni su svi nosili magnum. Jesu. 6 metaka što ne izlaze napoje. Divac je i zato je izgubio glavu. Zna. Ti znaš ovaj bokser Radusinović što ga ubio? Da. Šta je meni u kancelariji rekao? Ne. Kad je došao do frki, kaže, ja imam CZ-a sa 15 metaka. Na dozvolu on imao oružje, čovjek svoje. Da. Kaže, ja sam vidio da Divac izvodio magnum onaj zastavim 357. I ja sam ga pustio tap, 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 6 komada, kad je 6. opalio, ja sam ustao iza šanka. Znam da više nema metak. I ubio sam ga. I pušten čovjek na slobodu. Slobođen optužnici. Znam da se to desilo. Na merenju tamo u putniku bilo. Da. Ispala je frka. Neka frka oko nekog boksera. Jeste, Kiza je tu malo zamešao čorbu i ovaj se primio. Divac je bio temperamentan, onako malo neartikulisan i došlo je do problema. E, za to znam ja, ali znam ono iz novina, iz ovog, iz onoga. Jeste, mislim, ja sad, ja sam imao konkretno tu sukob. On tada je izvadio magnum, nije pucao, ali izvadili su i ovi što su bili s njima. Znaš, bio sam, ja sam mislio gotovo tu, ćao, nema. Ja nisam imao ništa. I udario me prvo sa leđa u uvo, nešto je tu bila neka glupost na vratima, zato što ovaj neki klinac bio mi tu nešto pomagao i nije hteo da pusti jednog od braće u klub da uđu. A dotle kao ponašao se kao da ih sve poznaje i hvalio ih kako su pucači i ovo i ono. I ja sad ubeđen da čovjek zna bar kako izgledaju. I on kao, ko si ti ovo, ono, i ja da razdvojim, jer mislim da ga ovaj jedan udario. I Mihajlo me sa leđa zvizne u uvo i baš me zaboli. Ja se okrenem, stanem u gardu, on se popne kako je to bilo na onim stepenicama. Nekog koraka unazad, vaš kako si rekao, i izvedi. I ovaj isto izvedi. I ništa, ja krenem prema izlazu iz Arhajka, tamo ima ono stepenište. Dole što ide, da. Ja rekao, ba, izbacit ću se napolje, neku šansu imam, a ovako nemam nikakvu. Međutim, bio neki momak sa Zvezdara iz Kizine i Veljine ekipe, i on kaže, nemoj tako da ga gledaš, nemoj tako da ga gledaš. Ja ga gledam da vidim da li će da pritisne, mada tu džabe ti što gledaš. Ali, nisu pucali, ispeglalo se to, posle su ga ubili i tako. Ubio je taj Radosinović, bokser Crnogorac jedan, koji kaže, brojim, vidim, i video sam da ima, kaže, zastavim 357.
6 metaka. Da, to su i nosili zastavini, su tamo bili u opticaju. Yes. Neće niko da rizikuje da baci neki Python ili neki Smith Wesson ili nešto. Znaš. Kupi to za 50 maraka, da je odiš na crno i... Tako vreme je bilo. Jes, tako je baš terenu verenost. A jeli, da, Žarko je, znamo da je Romeo Savić, on je baš direktno intervju optužio policiju za dilovanje. I onda su ga zvali da promeni. Bili, da demantuje ostalo. Pa, on kad je pronađen mrtav, urađena je obdukcija i obdukcija je poslala tužilaštvu i nama izveštaj da je overdoz u pitanju. I za nas je to priča završena. A sad posle po gradu idu priče, ubila ga. Ja prvo nisam se bavio narkoticima, niti me to interesovalo, razumeš? Mislim, nisam imao vremena da se bavim. Ovako u gradu sam znao, naravno kroz posao, ko su jači dileri, ko su rasturači po gradu i tako dalje i tako dalje. Na kraju bilo je vezano posredno i za tvoj posao eventualno. Ako dođe do smrtne posledice. Da. Ok, onda. Ali tu su kolege iz četvrtog odeljenja, pa ako te nešto malo dublje interesuje, odeš kod njih, oni ti daju sve ko, šta, kako i tako dalje i tako dalje. Mada u to vreme nisi imao, ti si imao podeljen grad, Zvezdara, Novi Beograd, Zemun i tako dalje i tako dalje. Sada ne nabav, Voždovac. Da. I unutar tih da kažem, ljudi iz tih delova grada, znalo se ko šta radi u tom nekom smislu. To nikakav problem nije bio. Neki su padali na četvrto odeljenje, neki nisu. Neko je imao možda podršku službi u nekom periodu, ako je za službu nešto odrađivo. Ti si imao onog pokojnog čuvenog dilera, kako se zvao onaj bre... Koji? Ma što je ceo grad od njega kupovao? Tadija. Tadija. Tadija dođe, stane ispred, u Drajzerovo, ispred onog centra za bolesti. Otvori prozori, ovi strodona kod Tadije idu. Njega niko ne dire. A kako ga niko ne dire? Pa lepo, on padne na četvrto, otpeva četvrtom odeljenju 10 ljudi, od kojih on kupuje i naprimo predaju u dogovoru sa njima, oni popadaju i to je to. Znači, a tako se to radi? Tako se to radi, ali to su sve bile ljudi sitne količine. To je bilo ono što bi rekli ljudi jajarenje. Znaš, aj ti digneš frajera sa 5 kila, 10 kila, razumeš i tako dalje. Kosmajac je u to vreme radio preko, on je investirao u posao, on nije imao dodir nikad sa robom. On ubaci kintu, uzme proviziju. I tako dalje, i tako dalje. Ti momci što su bili preko, oni su radili ozbiljne količine. U Beogradu nije. Ja znam da je jedna najveća zaplena bila u Srbiji, u Šapcu su u kamionu koji je vozio marmeladu našli 150 kg kokaina. Kokaina? Tako je. Ali to što ostalo je uvek nerešeno čija je roba bila. Vozač, on vozi marmeladu, čovjek nema pojma, ima onu dostavnicu, on vozi marmeladu, nema, što je i normalno, neće oni vozaču da kažu. Da. Okej. Okay. Ali ostalo, nikad nije utvrđeno čiji je kokain bio. Eto. A tad je, recimo, 80-ih celih do početka 90-ih bio najpoznatiji diler u Beogradu. Nije se niko, bar za te krupnije se nije znalo. Ja ne znam, on je vozio onog Jaguara, Bordo. Bordo. I imao je uvek neke lepe devojke oko sebe. Jeste. Džemkoze, mlade. Verovatno, da, ali tako je voleo da to mu bio neki život. Ali vidiš, došlo 80. godina drogu u Beograd su unosila deca visokih političkih zvaničnika, diplomata, generala, visokih vojnih funkcionera, da, to sam rekao, policijska deca i tako dalje. Pa ćerke Franje Herljevića, koji je bio ministar unutrašnjih poslova na saveznom nivou, obe su se obesile kao heroinski ovisnici. Ćerke Cvjetina Mijatovića, koji je prvi predsednik posle Titove smrti bio predsednik. One su se čak i bavile muzikom jedno vreme. General onaj Ljubo Mraović, narodni heroj, sin
sa onih sivih odvratnih solitera u Vojvode Stepe isto se bacio i tako dalje i tako dalje. E sad, neki ljudi ozbiljni koji poznaju te prilike su pričali da je CIA izbušila Srbiju sa heroinom 80. godina. Preko njene agenture je to unošeno u grad. Mislim, to ljudi koji se razumeju, koji su pratili tu problematiku. Jer naš stav naše države je bio, u našem socijalističkom samoupravnom društvu nema narkomanije. To se krilo. Da, pa bila velika frka oko te bolnice kada je počinjala da se gradi. Tako pa je, u Drajzerovo, da. jest. Veliki je problem. Pa je to što sećaš se bila priča, to je za alkoholičare, kao. Da. U stvari, tada su narkomani dolazili, ali to su deca nekih ljudi bilo, čija se imena nisu, naravno, u to vreme spominjala, niti se pisalo u novinama o tome, i tako dalje, i tako. To je tek raspadom Jugoslavije, odnosno, bolje reći, tamo od 80, neke 7. 8. godine počelo je javno više o tome da se priča, da se piše po novinama, Stanko Puška sa Konjarnika, pojavljuje se Tadija, još je bilo tu nekih ljudi. I ne znam, ja znam da je Tadija otprilike slovio za najpoznatije u Beogradu. Jest. Imalo je tamo nekih likova u Nišu, jer navodno je tamo bio centar za distribuciju krupnijih količina. Ja sam za neki od njih posredno čuo, ali sam imao neka druga posla, sam imao neko oružje, nešto. E, sada, da li je to tako bilo, ja ne mogu da, ali uglavnom Niš je slovio za centar za distribuciju dalje po, da li je rasparčavanje po... Bugarska, Turska su tu bile blizu, i onda je to išlo. Meni je, sećam se, mogu reći ime, pošto je čovjek mrtav, Dača Mutavi pokojni, sedeo sam s njim jednom i razgovarao. Kaže, mi, druže, u Beogradu nismo znali šta je, kako izgleda heroin ni kokain. Crnogorci su, kaže, nama to uneli u Beograd. I onda je naveo par imena od tih nekih mangupa crnogorskih koji su doneli veće količine i počeli to da rade. Ja, kaže, nisam znao, Ljuba, pokojni, Ćenta i taj, mi, kaže, predstavu, nismo znali kako to izgleda. De, pa oni ljudi u sportskom maniru celo... Jest, eto, to je to. Kaže, nismo znali kako to izgleda. Mi smo cirkali, to je neki, kažeš, porok bio i kocka. I naravno ovo što smo išli da klepamo i tako dalje, i tako dalje. Dobro, od toga su živjeli. Pa živjeli od toga, pa normalno. To im je taj... Zlatare, banke, gajbe tipovane, prevare su dobro radili, tada su ceo zapad je i tada radio na plastičnim karticama, to je dosta dobro išlo, i tako dalje. Šta, mislim, to droga, sem Duje Bićerović, ne može čovjek da kaže, izbežani je onaj Duja. A da, Duja. On je ušao u ozbiljnu priču sa kokainom, bio i zato izgubio glavu. Duja, Meti, Šučuš. Tako je. Duja pa je otišao posle u Amsterdam. Je, pa u Amsterdamu je ubijen. Jeste, u ozbiljnu priču. Da, ubili na prozoru. Na telefon ga pozvali, ubio ga onaj Holanđanin. Organizovao ubistvo Holandera, onaj, ne znam kako se zvao, posle njega su skratili za glavu ovi naši, za Duje. Platili policajca da mu priđe i ubio ga policajac. Za 1.000.000 maraka, recimo, dali su policajcu koju ga je rok neće narobio. Žarko, jesi ti radio slučaj Baneta Grebenarevića? Bane Grebenarević je ubijen na Bežanijskoj kosi i Zoran Šubara. Jeste. Koji se predstavljao kao njegov PR ili šta već. To nisam čuo. Kako se zove, oni su ušli u neki veštački problem sa Jusom Bulićem. Fudbal kad je bio. I na Zvezdari je Jusina ekipa igrala na Lionu, u stvari. I oni su tamo iz nekog ćoška šiptare, ono, vređanje bilo. I to je to. To je to, Jusom ti nije trebalo više. Ne, možda s njim nije moglo da se na takav način da si igraš. E sad, aj ti dokaži da to ide odatle, teško. Jusa je imao svog čoveka iz Sarajeva koji dođe, pokojni je ovaj Rato Spajić, ti znaš to, dođe, uradi to i aj laku noć.
precizno, ozbiljno i gotovo. Ovi su imali pancire na sebi. 40, da. Koliko? 40-tak metaka je bilo. Sva kalaša su radila. Pošto po čaure, kad smo izveštačili sa lica mesta, tehnika nam je rekla da su iz dva različita kalašnjikova da se pucalo. Da, ali to je pušena municija. Ti ne može, iz blizine je, iskidali su ih. Iskidaju, pa da nije iz blizine. To je kolima su bili. Pancir je tadašnji, od tadašnje kevlara, on nije mogo da istrpi bilo koju pušenu municiju. Da. Pištusko, okej, okay. Ali čak ni tetku nije mogo. Da istrpe, tetka buši. Ona ima onaj podkalibar tu. Ja se sećam kad smo hapsili pokojnog Darka Kulića za trostruko ubistvo, imao 92. godine. I on je, držali smo ga na vizualnoj pratnji ceo dan. Ali stalno se kretao po mestima gde je mnogo ljudi bilo. I onda smo izbegavali da ga nastartujemo, da ne bi, da ne dođe do pucnjeve, da neko nedužan nastrada. I kad su ušli u taksi, on i još jedan momak su bili, onda smo im preprečili dole ono skretanje sa Brankovog mosta na ušće dole. Znaš ono što ima ona krivina tuša? Tu ih zaprečimo iz kola i izvučemo Kulića. Međutim, kad smo ga izvukli iz kola, njemu je iz trenerke ispao škorpion. I kako je pao dole, opalio je. Bio je metak u cevi. Ovaj jedan moj kolega je mahinalno izvadio magnum i opalio, pucu mu u grudi. I on leži dole. Ne možeš da mu saviješ ruke. Naravno, čovek kad očekuje da mu saviješ ruke, ne možeš da mu saviješ. Možeš biti, ne znam kako, slabo u rukama, ne, jako to teško ide. Savladamo mi njega dole, ja reku, kako je živo ovaj jebote. U kola, a on je imao na sebi onaj pancir što nose telohranitelji izraelski. Koji ide ispod košulje. Da, imao sam ja to. I on je, a ovaj kolega imao Red Hawk-a. Ima antišok ploču. Tako je. Red Hawk-a 44 magnum imao. On je bio ko pljeskavica, ovako se zalepio. Jeste. On mogo je srce da mu pukne, ali da probije nimo. Nikako. Eto, to hoću da kažem, tako da... A za Šuboru i ovoga, Bane Grebenarević je tražio sam đavola, njemu nije trebalo, njemu je otac bio izuzetno bogat čovek, ne znam šta mu je trebalo da se glupira, da izigrava nekog mangupa. On je voleo, ali bio je mlad dečko, on baš je mlad bio. Dete. 19 godina, koliko je imao. Klinac bio. Mislim, greota stvarno, ali on je voleo taj fazu. To. On je živeo za taj fazu, znaš, on je... On nije čak ni neke pare pravio, vidiš. Ne treba, otac mu prebogat bio. Ali eto, volao je to i tako je i... Završao. Dečeš sa Jusupa. Ali iz čije, bez ikakvog razloga, on dođe i proziva Jusupa si. Proziva ga. A Jusa ti u rangu... A možda je to da bi se dokazali. U rangu najjačih, pazi, mislim i to... Najopasnijih. Najopasnijih. To, mislim, ja to i podrazumem. Znači, sa Jusom ti nema šta da se biješ, čovjek nema... 70 kila. Da. Ali nosi Python, ovolki, recimo kad su imali onaj obračun sa Džambom ispred Nane. Mislim, Jusa koji će da te probuši kao sito. To je neki ta priča tih ljudi koji su bili vezani za službu državne bezbednosti i koji su mogli da nose komu. Jusa je jedini nosio dugu cevu gepek u Beogradu. Jedini on je imao. Imao je američkog Thompson, onog s onim dobuš, 45 kalibar. On je i to imao, je sad za ove druge ne znam da li su imali, mislim da nisu, ali Jusa je recimo imao. Thompsona u gepeku, ne znam što je vozio, ne sjećam se. Vozio uvek neka leva kola, nikad nije vozio. Ne sjećam se, on je radio u Nani na vratima tad. To, znaš. I sad ne znam zašto on to, on imao potrebe, da li su ga tamo... To je maska bila, to je fora bila. Da, i on, i ne znam, i Džamba je radio na vratima, i ko je još od tih poznatih radio, ne mogu da se setim, ali njih dvojica definitivno nisu ni fizičke konstrukcije, niti, ali se zna da su oni tu, i onda kad su oni tu, to je već druga priča. Ne, znaju da sa njima ne možeš ti da se raspravljaš nešto, da teraš neki mak na konac.
jer oni su fizički inferiorni ljudi, ali će zato da puca na 1-2, neće, uopšte nema tu kočnicu u glavi. Da, on neće da se pobije, jer zna da gubi. Isto je bio jedan klinac na Novom Beogradu, neću ime da mu spominjem, glupo je, mlad je i suviše bio i utripovo je nešto, isto to na relaciji toj neku svađu. I zove ovog telefonom još, kaže, ali ubiću ti sina, pa ćeš nositi crnjinu po ovoj vrućini i tako dalje. Sad, ovo nije jasno, Bulić je uopšte bilo šta hoće čovjek, zašto, ne zna ga, nigde ne može da ga uklaviri, da kaže u čemu je problem. I kad je on saznao ko je, šta je, da je to budala, da je kreten, ovo je otišao u Grčku, kao dole nešto da klepa, da krade, kao. 6 dana posle toga nađu ga obezglavljenog u Atini. Tako ga poslali kući Ćaletu i Keve, bez glave. I u Soposu, kako? Znaš, nije, e, to je ono što Toša zna i što su momci njegovog kalibra to sve znali i onda su znali da se postave, da, što ti kažeš, i si uzo pištolj, ne možeš ti na svakog da dođe. Adrija Drašković se jednom glupirao, tako bio, s pištoljem i dobio batine od jednog mog kolege. Dole u Princu, Toša. Znam gde je. Izlupali ga samo tako. Pa dobro. Ja. Ali se napravila frka dole posle. Ovi morali izjave da pišu, jebote. Ja sam bio kod njegovog oca u Milanu, još 80. On je još tada, u ono komunističko vreme, imao, držao je neku firmu iza koje je stojala naša... Tehno metal, tako nekako bilo. Ali je uporedo imao i svoju privatnu firmu. I brdo para napravio. Tako da ozbiljni ljudi, znaš, mogu ozbiljne stvari i da potegnu, i da završe, i da učine, i da svašta. I živi je danas Andrija. On je živ. Andrija Drašković jeste, da. Kažem, živi je. Ne znam za Ćalet, ali mu živi. Nije Ćalet, ne. Andrija je živ. Mislim, okej, to znači da ipak imaš neku sposobnost, znaš, da opstaneš. Jeste. On je opstao. Ja, jebeš ti, znaš, neki kriminal, mangupluk, ako se ne oženiš i ne dočekaš barem jedno dete da imaš. Ti si ništa onda. A Andrija i jedna ženitba, i druga, i deca, i ovo, i ono, pazi. I stalno u društvu sa ozbiljnim ljudima je bio iz tog sveta, i tako dalje, i tako dalje. Ali Pope, on je imao 3 auta, od kojih jedan bio Porsche. Da. A drugi, valjda, Mercedes, i to sve neki, ono, mega. Za ono vreme, tip top je to bilo. 3 auta koje, ono, ja sam ga kapirao... On je pucao, sećaš, u zgradu Američke ambasade u Kneza Miloša. Da, ali ja sam kapirao kao nekog čovjeka koga uopšte ne zanima taj krimi fazom. Njemu je dosadno bilo u životu. Imao je sve kao mlad, i onda je ovo bilo interesantno, malo. Lep je bio momak, ono. Uvek lepe devojke, uvek ovo, sve je bilo kako treba. Ali eto, ne možeš ti s tim nekim ljudima, ja sam jednom u Kabare Rose, dok je pokojni Jelke držao. I mi jednom upali da uhapsimo jednog magarca, znali smo da je tamo, da ga dignemo, i on došao, počeo da šišti Jelke kao, ono, kao nemamo cipele i to. Jelke? Da. I ja odim, rekao, ej, na policiju oblasnik Kabare Rosa, i to stavio devojku koja je policajac da pretresa kao žene, a drugi je isto policajac da pretresa muškarce. I ja i ženu i muškarca vežem ih onda, a i Jelketa usput. I desilo se šta se desilo. Mi fino ono, opa, poternica od Sarajeva za ubistvo. I ka? Aj ti lepu sad, 10 godina mi će. Pa se glupira i na drugom mestu. 10 godina odrubio u Sarajevo. Vrati se ovde i cigani lete na nebo. Znači, Tošo, to je ono što pričaš, vraćam se na onaj tvoj stav. Ne možeš sa svakim isto. Ne, jednostavno, mi smo prema kriminalcima znali da se postavimo, ne iz nekog straha, mislim da to su gluposti, nego znaš kako ćeš prići čoveku i završiti s njim posao na najbolji način. Jel me razumeš to? Ma kako da ne?
Kažu da ne. Pa ja sam njemu pričao da sam imao sa Arkanom situaciju. I pazi ti, to što Željku uopšte tada nije mu padalo na pamet da zbog gluposti se tu nešto... Nego mi smo bili dva klinca koje su stajali na vratima i dogovorili se da, pošto smo uspešno radili taj posao, dogovorili se, aha, vidiš sada, toliko ima devojaka, toliko ima parova, ali malo više ima muškaraca, daj malo da muškarci... Razvodnimo to, da. I da taman bude neka fina atmosfera, pošto je lep mnogo bio klub. I ti sad ne vidiš, pošto je... Tako je bilo... Tu gde je sada Čumićevo Sokače, tu su bile neke stare zgrade, neki mrak gde je bio taj klub, Terazijski pasaž, i sa te strane nije bio osvetljen, gde su tada bila vrata za ulaz. Imao su ti ono da podigneš i da pogledaš ko je, ali ti ne vidiš ko je, jer je mrak, nema nikakvo svetlo da ga osvetljava. I mi samo vidimo dve muške prilike po inerciji, ono... rezervacije, tralala, ne može bez rezervacija, i sad vidimo da je to Arkan. I za njega, on, Arkan, kaput, elegantan, kravata, i za njega isto tako obučen lik. Samo Arkan imao neki tamniji, a ovo imao neki svetli. Obojica, ruke u džepovima. I šta ćeš ti sad? Izvolite. Ne možeš izvoliti. Pa, mislim. Ne možeš izvoliti, jer već si napravio glupost. Da je Arkan tada, naravno, da je on hteo da uđe sam, ja bi se samo sklonio, ja i taj moj drugar. Međutim, on na vlasnika kluba insistiranje, koji je čovjek ima 2 metra, sigurno. Kako se zvao taj Bato klub? Hreljaca. Ne, Bato Hreljaca znam, ja. nego klub, kako se... Terazijski pasaž, TP. TP, tako da. Je, to je mnogo dobro je mesto bio. Da. To dolazili ono, baš. I sada preskočio čovjek nekoliko stolova s onim dugim nogama njegovim, Željko uđi, a on, Arkan sada šmekerski, ono, neće, kao i tvoje, neće me pustiti, znaš, ja mislim, i sada, možda je iz neke moje ranije priče izgledalo da se ja nešto ponosim time što nisam pustio Arkana, ja nisam jednostavno mnogo da ga ne pustim, ali sam već prešao granicu kada sam ja nešto rekao i nisam sad mogao da kažem, jer tada bi cela moja pozicija bila dovedena u pitanje. Možda je bilo bolje da je dovedena, jer sad se ne bi bavio ovim istim poslom, ali nisam se nekako povukao, ali da je Arkan hteo da uđe, naravno da bi ja rekao, izvini, nisam znao da si to, nisam vidio u mraku da si to ti, mislim, nisam se ja bojao Arkana. Ali nije stvar u tom. Nego stvar je da li je nešto realno gotovo. Nije realno, ali znaš, kad ti se desi tako, to je u momentu sve. I sad ti u tom momentu trebaš da odlučuješ. I onda ti jednostavno se nađeš zaskočen samom situacijom. To je to, ništa ja nešto tu nisam bio sad hrabar, pa ću ja nešto protiv Arkana, kako? Mogu je da me ostavi dole i čao da ode lepo. Ništa mu se ne bi desilo. Ništa. Tako da jeste, ne možeš svakome da... To bi mediji pisali, pokušao da ubije Arkana i ovaj, eto, bio spretniji i tako da... Pa Arkan je ubio jednog policajca koji su došli. E, ali nije znao da su to pobili. Nije znao, jer nisu došli. On je bio u šteku inače. Da. Bio je u šteku, a ova dva magarca iz Saveznog SUP-a nešto su jahali krov tamo i on ih je snimio, izvadio pištolj i izrenjavao ih samo. Ali jedan je valjda podlegao, šta li? Ne, ranjeni su bili, da. Arkan je do zadnjeg dana života imao osiguranje na MUP Srbije, zdravstvenu knjižicu. Aha. Pa ne znam, ne, zato što nam je dolazio ono, u onim danima početka rata u Hrvatskoj, su nam dolazili neki ljudi iz državne bezbednosti, pa i neki dosadni tamo, koji su već ono i prošli, i onda ti pričaju svašta, znači onda su mi rekli da su onda porodice tih policajaca insistirale da se to nešto, međutim, tu nije bilo ništa. A ko je bio, ajde tako da iskoristimo taj izraz, najluđi od svih tih žestokih momaka? Evo, Toša je, što kažu, kvalifikovaniji od mene to da kaže. Da je, pa prema njemu nisu smeli da budu luđi. Pa dobro, mi smo službenici države bili. Kako da bude luđi, prema popu.
mislim, pa ne prema popu, on ima protiv sebe državu. Jasno. On mene dudari ili puca na mene, doći ceo gradski sup, 300 inspektora, sručiće se na njega i kraj priče. Čao, i to je normalno. Ja sam imao, ja sam predstavnik neke državne, da kažeš, strukture, to i tako dalje. Evo, Toša ne kaže po njemu ko je, ipak je Toša bio... Pa, kako misliš, Pavki, bro, ti nisam razumio, najluđi po čemu? Pa, da je spreman na najgori mogući, ne znam, sadizam, scenariju, šta već, scenariju, jest. Da ti na, naškodi, jest, da... Jest, da, da. Pa, pazi, ne, sa takvim ludacima zaista nisam imao posla. Da su toliko ludi da ti nešto... a da su poznata neka imena. I ja stvarno ne mogu ovo da sada da ukačem neko poznato ime. Da je da su bili toliko... Da dođe da te ispucao je mogo svako drugi od ovih svih koji su bili. Možda i svako. Evo, ti imao si voždovački klan, imao si... U svakom tom klanu imao si jednog dvojicu koji mogu bez problema da izvade pištolj. I na koga hoćeš da izvade pištolj. Imao si net, Beograd ti je bio podeljen, lepo je rekao, pop, ništa, svako tamo u svom kraju nešto se ovaj, šeta s nekim oružjem, se vozi, cimo automatske pušti kroz prozori, te fore, ali to imaju svoj atar koji održavaju, Voždovčan imaju tamo svoj, pa ne znam da bi ovaj, isprovocirali šljuku, oni odu kod njega na Zvezdaru, pa ovaj normalno nije glup da se upeca da tamo... A da li bi oni pucali na njega pred kamerama? Pa da li bi on nije toliko glup da on pripuca na njih, a šta kako onda da siđe dole sam potpuno. Isto tako nije glup da rizikuje bilo šta da se desi, ma to bilo pred kamerama. Pa šta on bi, on je, recimo, bilo ko da je pobedio u tom obračunu, ajde da pretpostavio da Šljuka ima adekvatnu ekipu koja je tu mogla da se... I da je to se desilo pred kamerama. I da bi završila ta kamera. Misliš da bi opstala taj snimak, da bi postojao, pa nije to bio direktan prenos. Došli novinari, tamo ovi što su snimali tu užasnu emisiju, razumeš, odvratan taj film, i ovaj, i ti misliš da bi, ne bi ni oni možda... Ma, olupali bi im kamere, kao onom Kumu jedan, kad Sony uzme onima izlupa one fotoaparate, tako bi ovima, izlupali bi im kamere i bilo bi mrš odavde i zdravo prijatno. Ne. I nikom ništa. Što se mene tiče, najhrabriji momak u ovom gradu koga sam ja znao, bio je pokojni Šljuka, kad su te stvari u pitanju. On kad se oseti ugroženim, nije mnogo razmišljao. Zašto ovo pričam? Znam pouzdano u bombu. Došao je Legija sa svojom ekipom. Ono, kad je Legija već se pogubio i kad je divljao u gradu sa ovim seljacima. Tad je Džej držao bombu. Tako je. I Legija je došao već malo urađen, seo tamo, ono, krenulo njegove fore, gasi to, pali Šumahera i onda ide celo veče, ono, znaš, ona stvar da, sa onim bolidima i to. 15 puta ubije, bot. Šljuka je znao, imao je podatke, normalno, da ovaj ide tom linijom da se čisti Beograd. Od nazovi kriminalaca. Šljuka je ušao sam u bombo, za šankom su stajali Adžim, ne znam još ko je bio od ove njegove ekipe, izvodio je revolver i krenuo je na ovoga Legiju. I razdvojio one ljude oko Legije i malte ne je bilo ono odavde. Gotovo već ovaj. I Adžim i ovi su skočili na foru, na kvarnu. Desi, brate, ono, pa ga ono kao podignu da ga poljube i tako su ga izneli iz bomba. A ti misliš na osnovu toga što je krenuo na Legiju da je imao najveću... Mislim da je hrabar bio. Da, pa je hrabar, ja sam ga znao. Mislim, ne kažem da je lud bio. Šljuka je bio... Ne, on je uopšte bio lud, malo. Ne, on je hrabar samo bio. Imao je petlju. Ne, on je racionalno razmišljao. Ako mu Pavke i ja smetamo neko, on neće imati dilemu da li da to reši. Ti znaš kako je završio onoga Kačara i onu ekipu. Znam. E, to je to. Znači, on je bio vrlo... On je onaj dan kad je poginuo, kad su gubili Zemunci. On je pozajmio od čoveka koji je sa mnom razgovarao s to
šta su evri onda još bili ili marke, ne znam. Pozajmio da izađe sa tim bratom što mu je došao u gosti iz Prijepolja da ga izvede u grad. Šluka, Šluka Tošo, evo, mislim, nema razloga da te lažem. Šluka nije grama prodao. Šluka je radio naplate dobre, ali velike naplate i uzimo 30%. To mi je on priča. Dobro, čekaj, pop, ali Šljuka je imao šemu sa Joksom, neku, iz, dok Joksa je posao ubijen. Ali je pravio lovu i preko tamo neke cigarete, koliko se sećam, su bile u pitanju. Kinte nije imao. Ne mogu da vjerujem. Kinte, znači pozajmio od komšije tu čoveka jednoga, pozajmio je 100, ja mislim da su marke još bile tada, 100 maraka je pozajmio, da bi ovog Zorana, njegovog brata, izveo u grad. To, na šta, ne mogu da dovoljati, ne vjerujem, ja sam ti ubeđen. A znam ga iz vremena kad je imao para, kad je otišao u autokomerci, kupio dva Audi. I platio ih po, ne znam koliko, 40-50 hiljada po komadu. Kad je imao para, u kešu, sve iz keširu. Moguće da tada nije imao, ne znam. Je li to bilo ubistvo to što zovu španska kragna, je li tako su stradali? I brat ne, mu je bio, ne, ne, on, ne, tako, ne, ne, prišli su, prišao je Vlada Budala, je vozio, pošto je dobar vozač bio, on ili Bagzi su uvek vozili, a pucao je Kalinić i ovaj, kako se zove, ovaj, kum. Lopović. Ja sam volao što je kum, bio mi je simpatičan od uvek, ovaj, i znam ga još kad je ovaj bio za neku glupost on i ono Ivanja, posle ga je posle Šljuka otkačio. Mm. Ovaj, nešto su oni imali tu ne, nešto da... Znali smo se uglavnom da ne sada da baš sve ne moram ni da tupim o tome. Ovaj, ali i Kačar je tada bio sa njima. I Kačar je mi na neki način bio čak i nadređen. To su moji heroji. Oni su klinci bili. Da. 75. godište Šljuka. E, u to vreme, 75. znači klinci. Yes. Međutim, Šljuka brzo je, jako brzo se pronašao u celoj toj priči, a imao je i backup ovaj, porodični neki da... Otac mu je bio inženjer, ja mislim, stručnjak za onaj gradnju hidrocentrala. I dosta je vremena proveo preko mu otac. Po onim afričkim zemljama se radile hidrocentrale, Libija i tako dalje i tako dalje. Otac Miloje, sećam se, majka Finka. Ne, sviđao mi se Šljuk. Jest. Baš je bio onako... Igmanska 8 i tako dalje. Mi smo ga radili par puta, ali Šljuk je bio karakterističan lik. On dođe, pošalje ekipu ili se zakače s nekim kod se onoga Šanera, sećaš se, izudarali to što pol numero onaj mučenika. Ne, to ne stoji. Crnogorac. Njegova ekipa ne. Dovatili, ubili, ovog i ovaj umre od batine. I Šuki dođe i preuzme delo na sebe. Ali na sudu, naravno, sve to popada u vodu. Tako je bilo i za Kačara. I za... A on je otkinuo prvo Kačara iz one pumparice. I nogu mu je... Pa je Kačar posle pucao njega i ranio ga u ruku. E, to ne znam, ali znam. Ranio ga u ruku. Znači, ranio ga u ruku. A onda Šuki pošalje Žiku Smederevca i ko je onaj drugi bio, ne mogu da se setim, davno je bilo, ovoga da završi. I slušaj ti sad anomaliju našeg pravosuđa. To je ono gde smo mi imali velike probleme kad kažu policija ne radi svoj posao. Jave naravno ovaj operativni centar da je bilo ubistvo na Karaburmi, ovaj ubijen. E sad mi smo znali sve odakle tu vetar duva, nije sporno, sad samo treba dokazati, razumeš? I ovaj, dođemo mi tamo, ovaj leži na krevetu u sobi, iscepan iz dva kalibra, iz tetejca i duge devetke. Kačar. Kačar, da. Keva, onako žena sva u šoku, polako smirimo tu, popričamo s njom, ona nam objasne. Pokucali su, imali fantomke. E, recite mi, gospođo, ovaj, kako su ušli kod njega u sobu? Kaže, gurno je vrata. Je li imao rukavicu na rukama neko njih? Ne, samo su imali one kape. Odlično, tehnika, ono, izmaže lepo, skinu otisak od tog Žike, Žika Seljak, Smederevac, kako li se zove, nemam pojma. Pohapsimo mi njih, doveli dole. Znaju on, jasno. De oružje nema. Normalno, očistili su od oružja, to je
ovaj im je sve objasnio šta i kako. Znači, skinuli otisak tome. I još ja ovo kroz razgovor tako pričam, rekao, i si nekad ranije bio ti kod Kačara ovaj, u stanu i to? Ne, nikad. Prvi put u životu si to jutro kad se gubio bio u stanu, da. I to je za tužilaštvo dokaz ko vrata. Iz kog oružja si pucao? Iz duge devetke. Ovaj drugi, iz čega si ti pucao? Iz tetejca. Čaure od tetejca to. Znači, kompletno lice mesta su objasnili i vezali ih tragovima materijalnim za lice mesta. E, jedino nema čarape, su imali one fantomke na glavi i imali su, ovaj, kako se zove, odbacili se od oružja. Ali to je sasvim dovoljno da možeš da ih osudiš. Ako ti kažeš da nikada nisi bio u stanu, nego to jutro kad si ga ubio i nađeno su ti otisi, to ne ono prst, nego cela šaka kako je vrata gurno. I njih sud pusti. Kaže, nema osnova za pokretanje krivičnog postupka. Eto. To je živa istina, Tošo. E, onda posle kreće salva u javnosti. Policija ne radi, policija, ne znam, toleriše. Jednom je Šruka došao uveče, kod nas u kancelariji, ja sam bio sticajem okolnosti u kancelariji, on je volio je to sa mnom da ima neku, imao je komunikaciju, daleko od toga je da kažem da je on bio cinkaro, što nikako, ali imao neku vrstu poverenja u mene, da ga neću na ulici prodati negde i to. Došao je i kaže, izvinu, gledaoci, jebe ga, brate, kaže, napravio sam sranje večera, šta si uradio, upucao sam Iju Boškalovića na urgentnom centru. I ja počnem se smejem, što na urgentnom centru? Mija bio mučen u bolnici. Imao na nekom ispitivanju i leže tamo. I ovaj došao i upucao ga u nogu, onako, u onoj bolničkoj pidžami. E, Mija Šmeker isto, došli pričamo s Mijom. Ko je bio Mijo? A neko ciganče, nemam pojma, nikad ga nisam video u životu. Eto, nije hteo Mija da ga... Ma de, ono je prošao baš... Mija je ozbiljan, ozbiljan lik. Eto, tako, mislim, to su te neke anegdote i tako dalje. Ovaj doneo pištolj i prizno. Pazi, doneo, izvadio, stavio, evo, sve i sud isto. Ništa. To je tako išlo, tako je funkcionisalo. Da, tako je vreme bilo, pokušavam ja to da non stop, da nekako dočavam. Evo ovaj Amerikanac o kome svi bajke pričaju. Upuca 93. godine Zlatka Šehovića u GB-u gore u Vojislav Ilić. Mali jedan kafić, prčvara jedna toša bila i tu tako 2-3 stola, ali tu se skupljali ti Crnogorci malo, razumeš, i tako dalje. I on se dokači sa ovim Šehovićem. Šehović je bio tako momčina, Tošo, ko ti, mlad, tada nabildovan, boks, ovo ono, spreman. I ovaj Voja nije hteo da se upušta s njim u neku tuču, jer bi ga ovaj i dobio bi ga, što kažu, na ruki. Izvadi CZ-99 koji ima na dozvolu, pazi. Pljas u grudi. U grudi. Čist, znači, pokušaj ubistva. Ovaj preživi, zato što je bio jak, mlad, nije mu oštetilo ove arterije, srce, i preživi. I odem ja s mojim kolegom na urgentni centar da popričamo sa njim. Mi stvarno ništa ne znamo. Svi pobegli sa lica mesta, nema nikoga. Čaura, samo duge devetke, stoji, to tehnika izuzela i tako dalje. Ovaj čak nije ni operisan, nego dreniran, samo da mu se krv ne skuplja. Ovaj, ništa mu nije oštećeno od vitalnih organa. I na naše živo zaprepašćenje, mi ga pitamo šta se desilo polako. Ma, kaže, upucala onaj smradina, onaj Voja Amerikanac. Mi nikad nismo čuli, Voja je 93. godina, Toš. Ja sam čuo te kasnije za njim. To je to. Pa dobro, kako znaš mu ima? Ma, ne znam, on živi tu, druži se sa tim, nabroja on celu njegovu ekipu. Neće sad ljude da imenuje, jer nemaju veze s tim, nije bitno, jasno. Mi te ljude znamo sve s kojima se on druži, pokupimo mi i njih. I oni bez problema kažu, jeste, on je pucao. Vide i oni sad glupo da nešto lažu, da izigravaju. Ja ovom jednom njegovom, tom najboljem ortaku, rekao, aj ga zove telefonom da dođe. Imali su neki štek.
I ovaj dođe i donese pištolj. Pazi, utoku na dozvolu imamo to što. CZ-99, pazi. Damo mi pištolj na veštačenje, izveštačevi veštaci, jeste. To je to. Najahalo se sa čaurom sa lica mesta. Znači, to je dokaz ko vrata. Po dva, tereti ga oštećeni, znači ovaj Šehović, i on priznaje da je to uradio. I svi ovi ortaci koji su bili s njim. Mi ga privodimo kod pokojnog Stevice Čukića. Stevica nije ga ni saslušao, pustio ga na slobodu. I nikad proces nije ni vođen. Da li, opet, tebe kao da začuđuju te neke... Tada me začuđavalo, to što, bio sam mlad policajac, tek 3 godine službe imao to što. Ti si, ja sam te gledao u par emisija, ti si gledao da izludiš, bukvalno zbog tih propusta, konkretno sad je i zbog nekih tu rada nekih drugih odelenja koji se bave tom krim tehnikom, čak i organa tužilaštva i šta ja znam, jer nisu kompetentni da odrade posao u takvoj meri u kakvoj su dužni po zakonu, a to im je zapalo kao dužnost, tako da si ipak ono trebao da oguglaš malo na to čim ti se to dešavalo. Ne, ja sam oguglao, nego ovo pričam sad, znaš šta je najgore to što to i dalje traje, ti propusti, te anomalije. Znaš kako, ti pokušaš da ubiješ čoveka, pazi, i ništa. Barem u istrazi da provedeš mesec dana, eto, barem mesec dana u istrazi. A ovamo to što neki, policija neka tamo po stanicama, policije, ne znam kuda, juri one lopove mučene što obijaju kola, bubrege im odvaljuju od života. Leze u istrazi po 6 meseci. Pa dobio onda i robio za 5 kasetofona što je ukrao iz kola. Ide u zatvor ljudi, bre, za to, i otvaramo se dosije. Jeste, kod uđeš u sistem, je to. Je li tako bilo to? Da, da. Jeste, tako je. Ali mnogi su bili, evo sad ste pomenuli, mnogi su bili deca, u stvari, ajde da kažemo, ljudi koji su radili za državu, evo Bojan Petrović, je li tako? Njegov otac bio u službi. Da, to vidi, priče su jedno po gradu, pavke što idu, Vlasta pokojni, on je bio vrsta sive eminencije u ovom gradu, to nije sporno. Imao je dobre kontakte, dobre veze i tako dalje. I preko isto, je li tako? I preko u Švedskoj držao kockarnicu, tamo je ubijen. I ovaj, kako se zove, to su ozbiljni igrači bili, okej, verovatno su, ma moraš biti na kontaktu službe, to ljudi ne treba imati iluziju o tome. Naravno, ne treba samo oni da pričaju da su na kontaktu službe. Je li tako? Da. Ne se slažeš to što sam? Kako da ne? To me se čuti. To čutiš. To se u grob nosi. U grob nosiš. I tu nema razgovor. Tu moraš selekciju praviti ljudi, koga ćeš ti da angažuješ za ne. Nije to samo ja zapašem pištolj, idem preko i pucam na nekoga. Ne, bre. Ti tu moraš prikupiš podatke, da proceniš situaciju, da ostvoriš kontakt sa nekim ljudima. Evo jedan, možda to što je i tebi interesantan primjer i Pavke. Ljubo Zemunac, pokojni. Uvijek su ljudi pitali je li Ljuba radio za službu. Čuo si vjerojatno po nekim emisijama njegove ortake, kad ono kažu ne. A nikad nisu postavili ono drugo pitanje. Je li radio za vojsku? Da, radio je za vojsku. Tako je. Vidi situacija. Frankfurt, podeljena ona Nemačka još na istočnu i zapadnu, izlazi se u neki dobar noćni bar i Ljuba upozna u baru američkog vojnika koji je srpskog porekla i koji zna srpski da priča. Su mu otac i majka Srbi. On je rođen u Americi, ima državu i pristupio američkoj vojsci i na službi u Frankfurtu. I Ljuba kroz priču s njim ovaj se otvori da u njihovoj kasarni se nalazi jedna količina najnovih automatskih pušaka koje su još u fazi opita, da predstavljaju veliku službenu tajnu i tako dalje i tako dalje. I ništa, Ljuba, to važi, zemlja kad dođeš, dođi, idemo malo na boks, ribe, ovo, ono, i ovaj se primi magarac, taj vojnik. I Ljuba njega u nekom stanju, kad je ovaj bio, za tu pušku ponovo ga pecne, ma de, a naši kalašnjikovi su najbolje puške, kakva ta vaša američka sranja i tako. Ljuba poču da ga, i ova budala dođe, ukrade pušku u kasarni i donese Ljubi.
I naravno, ovaj više nikad nije ni Ljubu video, ni nikoga od ove ekipe. Sprovede se istraga u kasarni, ovaj prizna. I kome je dao, i naravno, Otto Leder tada, vođa krim policije u Frankfurtu za borbu protiv organizovanog kriminala, koji je Ljubu odavno na nišanu držio, Otto Leder. Otto Leder ga je namestio da gubi. I oni ovaj obaveste naš Interpol. Odeljenja našeg Interpola u Beogradu. Ovi, naravno, savezni SUP i krene tu pregovori. Da se puška vrati. Naši, naravno, nasednu na tu foru, kažu, mi nemamo pojma o čemu vi pričate, kakva puška, vojsko i stumbo. Nema tu razgovora, ma nemamo pojma. I, naravno, tada je Ljubi presuđen. Da mora da ide. I otiše. Namestili su onu frku u Frankfurtu na onom stepeništu ovog zemaljskog suda, pošalju Gorana Majmuna, koji je inače pre toga bio sa Petkovim, došli su po nalogu UDBA naše da ga skinu. Pa su se sreli negde u Frankfurtu, Cane Rvač i ne znam još ko je bio, popičkali se tu na ulici, međutim nikom ništa. Neko je malo ranjen bio, ova dvojica pobegli, da bi posle izvesnog vremena Goran natempirao ovaj, i ubio Ljubu. I kako ga je ubio, u tom trenutku jedno 15 ovih operativaca te krim službe sa Lederom na čelu, Šoškić je normalno ono, jer Šoškići da su uhvatili Majmuna, iščupali bi mu tu ruke i noge, garantovan. I tako je to završena ta priča. A po čijem nalogu je Goran Vuković to uradio? Pa po nalogu Otta Ledera. I kasnije on, pa i on i sam stradao posle. Goran je ubijen ispred ovog jugoslovenskog dramskog pozorišta, onaj Bembari 8-5-0 tada. Ali posle nekoliko neuspešnih atentata. Da, Mirza Jovanović je pucao na njega iz Olje. I ono neverovatno bilo kroz prozor. Ja ne mogu da, ne kroz prozor. Ne ispod, ispod. Nego ne, pa to do, u sajtne. Da. Sajtne, kako zovu. Tu Zolja da zvrtne, probuši tenk, evo to ono, on, da. Ono preživi, to nikome nije jasno. Ali veruj mi da je više tu bilo ličnog animoziteta zbog prevlasti u gradu, nego zbog osvete ovaj, Ljube. Ljube Zemunca. Veruj mi, maturi. Verujem ti, nego stvarno je preživao, ja mislim, dva atentata. Dva atentata, da. I bio je u filmu ovom koji si pomenuo, gde je rekao, danima sam razmišljao i ne mogu da se, da se setim šta sam bilo kome dužan ili zgrešio da bi neko krenuo na mene. Ali to je u pravu bio. Niko nije imao, vidi, niko nije imao tu želju da, da se sveti njemu zbog Ljube Zemunca. To je već davno završena priča, za sve njih bila. I to što to zna, to, brate, zaklinjemo se, preklinjemo se, to su budalaštine. Nema tu nikakvog preklinja. Mislim, to je smešno bilo. E šta se sad ispalo? Green Market, pored lica mesta, gde je ubijen Majmun. A Green Market drži voj Amerikanac. Dobro, to možda koincidencija, ali ja ne verujem u koincidencije. Upravo tako. Bravo, Toša. Isto ko što je Sućentu oni Roga iscepali ispred kluba književnika. Mislim, to ceo grad zna. Nije to nikakva ljudi tajna. Prišli su iscepali ga. I je odeo na jedna devojka. Lepo jest, bilo. Maja Pavić. Da. Da. A zašto je Ćenta stradao? Pa eto, preventivno je. Preventivno. Nikakvog direktnog razloga nije bilo. Mada je Željko hteo njega da ošiša. Jel šta se desilo? Jednom prilikom je Voja hteo da izolira... Ali čekaj, ali tu je bila i kuma Cecina. Znaš koliko to njega da, pomera. To ti je obračunama. Da. To ti je kolateralna šteta koja nije ni bitna. Ma bre, ona je za njih. Šta će ta, pa znaš već kakav pridev ide u sto i tako neću da vređam. I ružne reči govorim o ženi koju nisam ni poznavao. I ovaj... Da. I... Željko je hteo ovoga stvarno da ga skine. Šta je bilo? Voja je utripovo
pošto je Željko imao rutinu u kretanju. Njegova kuća, autoput, omladinskih brigada, pa Aleksinačkih rudara ulazi i izbija na Grand Casino njegov, u Jugi. To mu je rutina bila. A često je sam sa cecom išao. Jeste blindu imao, ali ono, kao Mateović i ovaj, ma sedite vi, čuvajte decu tu u kući i tako dalje. I ovaj je to saznao i hteo je stvarno da ga, iseva sa Zoljom. E, tu veče kad se on pripremio bio to da uradi, Željko je, nije vraćao se gore u Ljutice Bogdana, nego je produžio dole sadašnjim bulevarom Mihajla Pupina prema gradu, da se nađe sa nekim nebitnim. Međutim, došla je do Željka neka priča. Da postoji opasnost od tog izvesnog čoveka koji se tako i tako zove i desilo se šta se desilo. Živa istina. I on se vodi kao nestao i dan danas. Ko? Pa to, zato, zašto je pitam ko? Zato što ima umrlicu. Njegova supruga mi je pokazala da ima umrlicu. Pa ja sam ne znam da li taj ima limit kada nestanak prelazi u smrt. Ima, ima. Pa ima, ne? Verovatno, da. Ja to ne znam. Da se lice koje je nestalo proglašava umrlim, da, imaš da. Zakonski... Ali nikad nije pronađeno njegovo... Čak piše i datum smrti. Na, ne, na nije umrlice. Nikad proglašen, nikad nije pronađeno njegovo telo. Ne može datum smrti, može da se da ovako ofrlje neko nešto da napiše, da. Ali nikad nije leš njegov pronađeno. Ima, pa mora. Neko pogine u zemljotresu, ne nađeš ga, znači šta će ovi njegovi, kako da... Ne, ne, ovo je drugo bilo nešto. Razumem, je... nego kažem, što se tiče proteka vremena na osnovu koga se lice koje je nestalo proglašava mrtvim, da. U ratnim događanjima, ne znam, naravno, u ovome zemljotresima, elementarne nepogode, da, da. I onda kada je nestao posle izvesnog vremena, pošto su okolnosti bile takve da verovatno mu nije pretjelo ništa dobro da se desi, i tako je zbog toga i proglašen mrtvim, ako si već vidio umrlicu. Da, jesam, da. E sad, u celoj ovoj priči onda se kaže ko je bio, što kažu, kapo di tuti kapo. Nema to ovde. Arkan je bio, ne znam, ono... Autoritet je bio, nema. Ajde da kažeš. On nije imao problem da se kreće bilo kuda po gradu. Pa nije, da. Kakav problem, ne da se čovjek da se kreće. Modelač. Bilo ga je briga, da li je na Zvezdari, da li je na Dorćovu, pa da li je... Pa nije to baš tako bilo, i tebe bi bilo briga da si isto, sad, da si ti neki tamo, šta ja znam, taj Goran ili Žuća ili ne znam, Boris ili... Tebi bi možda bilo sa Voždovca da odeš na Zvezdaru ili negde, ne znam nija gde. Ne znam više ni ko je tad s kime pravio neke dilove da se nešto integrišu. A tebi bi možda bio problem. A de, koji će problem bude Arkanu? Arkan čovjek ima svoju vojsku. Vojsku ima i službu državne bezbednosti za sebe. Evo ti priča, Tošo. Znači, radimo Sablju. Ja tada na poziciji šefa odseka za krvne delikte razgovarao sam i dobio sam od načelnika Beogradske policije zadatak da tri večeri pričam sa Jovicom Stanišićem, tri večeri sa Radetom Markovićem i sa Milanom Radonjićem, ovim što su ga teretili za Ćurovi. Da. Da. I u razgovoru sa Radetom Markovićem nešto smo razgovarali i tako, i ja ga pitam, reku, kakav je bio vaš odnos sa... s Arkanom i tako dalje. Kaže on, nije mogao da se navikne na mene, jer ja mu nisam ispunjavao želje. Kao Jovica. Ovim rečima. Ja, rekao kao... On je u javnoj bezbednosti bio. Prvo. Bio je načelnik Beogradske policije. Pa je onda imao neki problem, pa su ga stavili u MUP za pomoćnika, nekog levog pomoćnika, i onda je vaskrso za načelnika službe državne bezbednosti. I pa rekao, šta je, kakav, jeste imali nekad neki s njim? Pa nije to problem, kaže, bio jednom, kaže, ja, posle bombardovanja,
je to bilo, tada je vlada Srbije donela uredbu da bez potpisa policije ne može niko da uvozi naftu. Pošto je još ratno stanje bilo. I posle prekida, znači posle Kumanovskog sporazuma i svega onoga, još je ratno stanje, ne znam koliko bilo posle toga. Jer smo mi mislili da će ovi nastave i dalje, da je to samo foliranje, ovaj, taj Kumanovski sporazum i rezolucija 1244. I kaže, jedan dan ja sedim u kancelariji, sekretarica meni kaže, gospodine načelniče, evo ga kod mene, kaže, u kancelariji gospodin Željko Ražnatović želi kod vas. Znači, to Rade priča. Ja kaže, Rade meni prvo kroz glavu, kako je uopšte on ušao u zgradu i došao do mog kabineta, to mi nije jasno. A šta, njega svi znaju tamo, ti koji treba da ga znaju. Jel me razumeš to što? Da, kako da. I on uđe i ovako kaže meni s vrata. E, čao Rade, šta radiš? Ovo ono, ni ruku da pruži, ni nešto. Vidi, poslao me Sloba i rekao mi je da mi onu date potvrdu da mogu da uvezem, ne znam, naftu. Poslao ga Sloba. Kaže Rade, ja... pošto sam nosio taj telefon za direktnu komunikaciju sa predsednikom, uvek u džepu mi je ovaj stajao, da ne bi neko ono, i ja okrenem Milošević, on se odmah javi, kaže, gospodine predsednič, ovde kod mene tako i tako, jeste vi njemu rekli da dođe kod mene da mu damo tu pa, da, završi to, kaže Rade. Na 1-2. Znači, to priča Rade Marković. Znači, nije moja to što sad ja čuo od nekoga, ne, nego Rade... Rekao mi čovjek. Nije, rekao mi čovjek na pijaci, da. Eto, to je to, na primjer. To stvarno... Zamisli to što sad u Americi situaciju da neki mafijaš uđe u Langley i da dođe do kancelarije direktora CIA. A evo, možeš to da zamisliš. To je... Pa ne može to niko da zamisliš. To ne može da se desi. Ne, ne može da se pre svega desi, da. Ne može se desi. Eto. To je to. Da. Jedino, izvini, molim te, znaš šta mi je, tu malo mi je, teo sam da, ja mislim da je Ljuba uzeo nešto više od puške. Ja znam za pušku točno, što je pouzdano. Puške su, koje su Ameri imali tada i šta im... Pa M16 su imali. Da. I možda ono, one neke kratke puške ako su nosili specijalci. I šta će ovima našima to kad su sve znali? A to je Ljuba na svoju ruku odradio. A možda. On je bio, ja mislim da je on nešto jače ipak tu izmajmunisao, a kao... Čim je savezni su poslao ovu ekipu da ga otresu, da. Znači da je bilo tu nešto žešće, nešto što ti kažeš. Pa zato da. Mi ta puška mi nekako mnogo bode uširi ti, ja znam da je M16 bio. M16 je standardno naoružanje njihovo bilo. Ono što su uveli kad... U Vijetnam. Da, sa onim kalibrom 5.65. 5.56. 5.56. 5.45, ovaj kalašnjikov ruski, pobrko sam. Ovaj, i sad razmišljam koju su imali još, sad su skoro. Imaju sad ovu M14, pa razne modifikacije. Yes. Dužak, cev, srednja, kraća, yes, sve zavisi yes. za koga treba. Yes. Specijalci nosa... Da li gradska borba, da li ono frontovska, i tako, dođem. Yes. Ok, super. E, nego, ja mislim da im je Magaš nešto uzao jače. Nešto žešće je bilo. Ja mislim da je. Možda i neki papirić da je dobio ja ovoga, da, da. Ja ako mislim. Je bio čata negde tamo u toj jedinici. Ja mislim garant. Naš. Garant tako nešto. E, to je i zato su ga... To je ekspresna metla bila. Da. A bilo je to vreme, znamo, tada je vladao Slobodan Milošević, njegov sin Marko se... Ne, on je vladao voljom srpskog naroda, nemoj tako. Pa dobro. I on kralj bio je. Pa dobro, ali on je bio predsednik i bio je vlast. Vlast. Jest, pa jeste. Jest. Pa jest. Njegov sin se dovodi u vezu sa mnogim pričama iz 90-ih. Pominje se, na primer, da je imao obračun sa Vladom Trefom i da je oni su bili poslovni partneri, jel tako? I pa držali su, imali su monopol nad free shopovima u Srbiji, oni Vlada Tref, i napravili su ogromne pare. Posle bila ta priča da ga je Marko počistio, ne znam zašto bi ga počistio, ali oni su pravili velike pare. Tu je bila priča da se ovaj vratio. Jesu imali jednu razbojnicu u Sava centru.
Marko je... Sef, ono, kad su im opalili u Sava centru i odneli 12 miliona maraka, i tom prilikom je ubijen radnik obezbeđenja u tome. I mi smo tada otišli na lice mesta, moj kolega i ja, međutim, sudija je, tada je bila institucija još istražnog sudije. Rekao je, ne, to će raditi vaše odeljenje za razbojništvo. Jer imaš to što ti razbojništvo sa smrtnom posledicom. Gde nije motiv lišenje života, nego se čovek liši života da bi se ostvarila imovinska korist. Da. To je razlika između, kad oduzmeš tuđu pokretnu stvar. A ako je nepokretna stvar u pitanju, pa nekog ubiješ, to je onda ubistvo iz koristoljublja. To je ono, ja sad ubijem tetku da bi posle na ostavinskoj raspravi dobio njenu kuću. To je nepokretna stvar. Kuća je nepokretna stvar. A ovo je zbog love, to je pokretna stvar. Razbojništvo sa smrtnom posledicom. I tako da smo mi sklonjeni bili iz te istrage. Uglavnom znam da su našli te neke pare, da su Markove i Trefova to lova bila, da je čak jedan dečko i ubije negde u Aranđelovcu tamo, pa bačen u neko jezero, a jedan je pobegao preko i nikad više nije nađen. Posle toga dešava se sa Vladom Trefo i mi nađemo pištolj iz koga je Vlada ubijen. Pored autoputa. Ne mi, nego građanin video prangiju, pozvao policiju, dostavili dole nama na veštačenje, jaši se sa čaurama sa Vlade Trefa. Ništa više od toga. Bio čak i Marko kod nas u kancelariji na razgovor. Kod mene imao kolege. Idi, ja nisam imao pojma, ja sam mislio da on stvarno ne dodirlje u to. Ali na njegovu inicijativu. Na njegovu inicijativu je došao. Pričao sve, ja sam tu, sve što vam treba, zovite me, ostavio nam njegovu, ono, tada su pejđeri još ono, bili, javite se, sve što vam treba, slobodno, nemojte imati nikakvo, ono, meni to malo čudno ovako bilo, ali šta ćeš ti u ono vreme, mislim. Da mu kažeš, aj ti prvo na poligraf, Lutko, da vidimo verodostojnost tvog iskaza. Ne bi ja njega gađio, jes ti na neki način učestvovao u ubistvu Vlade Trefa. Nemoš to da ga pitaš to što, zato što njemu su poznate okolnosti kako je ovaj ubijen. I imao bi reakciju. Da. Jel me razumeš to što? Da. Ali bi ga pocepao na verodostojnosti iskaz. To je sve što je nama ispričao vezano za Trefa, samo ga staviš da li je iskren bio u toj priči, da li je izmislio, dodao i tako dalje, da. Međutim, da je da mu to kažeš, mislim, to bi skandal bio. I ništa, završilo se to tako, Bojana sudala posle za doktora Jeremića i to je to. Nikom ništa. A čekaj, ali posle su, je li posle bila ona otmica zemunskog klana, da su njoj dete oteli? Kome? Bojani. Nisu Bojani oteli dete, nego brata ovog Bajruševića. Vuka Bajruševića. Da. Oteli su ga, meni je Vuk to pričao. Kaže, meni nije jasno, oni nikog od ovih otetih ljudi nisu tukli. Mene su svaki dan peglali ko konja. A kako je to znao? Šta više bilo otetih na jednoj lokaciji? Šta? Niko nije se žalio na batine. On kad je bio davo iskaz u vreme Sablje, niko tih ljudi, on je razgovarao sa njima, niko nije ni šamar dobio. Miliju Babovića su oteli, Žarko Zečević doneo lovu, Legija otišao, uzo pare u onoj kesi za đubre i bilo oko 15 miliona. Nije ni Čvrgu dobio. A ovaj mali, kaže, mene su ubijali od batina. Ne znam, ne ubijali, ali svaki dan po 4-5 ćuški onako priđe, kaže, zavalite u glavu. I onda su ga izbacili kod onog depoa de Delta City, točno. Tu su ga izbacili iz kola i kaže, kad sam skinuo onaj poves, jedno, boga mi, sat vremena, ja ništa nisam video. A ko je prvi otet, Pope? Pa, i kad veš? Prva ozbiljna otmica, ozbiljna, je bila Mišković. E, i pazi ti, brate moj. Tu je Vlada, samo da ti ispričam, budala, uzu sebi 2 miliona, dovi nisu znali.
Legija rekao 5 miliona da tražiš za njega, a Vlada došao i rekao 7. I ovi donili 7. Ovaj sebi tvao u džep, Legija otkup. Ma meni, znaš šta me da buni? Kod nas te otmice nisu bre postojale uopšte. Tako? Bilo je u paru pokušaja, ali na tome okay se završilo. To je trend tamo u nekom Meksiko Cityu koji ima 200 miliona stanovnika ili tako. Otmica je imovinski delikt, tošo. Jeste. To nije krvni delikt, ovde ljudi to mešaju. Ne, ne, otmica je sticanje protivpravne imovinske koristi tako na, što na protivprava način jeste lišiš nekog slobode, slobode i za njegovo jeste ono puštanje na slobodu uz, stekneš određenu korist. Ok, jeste, ali otmica se kao takav imovinski delikt mnogo strože kažnjava nego i neki krvni delikti, je li tako, po zakonu? Imaš u nekim zemljama doživotna robija. Je li tako? Tako je. Tak, zašto je otmica kod nas baš tada krenula da se dešava i to u jednom periodu baš tako zgusnuto? Razumem te ja što me to pitaš. Jer kod nas toga nije bilo. Ne sećam se da je bilo ko koga je kidnapovao. Bilo je tošo par pokušaja, ali je to policija uspela da preseče. Znači kao jest, da, eto, jest, izravo. A ovde vidiš sada ovde kada je... Ovde je to bio prvo Mišković, pa onda ovaj mali Bojan Vuk Bajrušević, Breninog sina Zemunci nisu uzeli, nego onaj Saja sa Rožaja je oto Breninog sina. Pa onda Ćulibrk, onaj iz Zemuna je otet, on je za sitnu lovu otet, Milija Babović, i niko više. Okej, okay, morali ali su... Ali su naplaćene, sve su naplaćene. Sve su, sve da su naplaćene. Da. Znači, policija nije mogla da ništa uradi. Mogla, druže, ali nije. Da. To iz određenih razloga. Jest, jest. E, vidiš, tada kad se to dešavalo, je rekao, šta je breo, pa znaš, ono... Ti ono gledaš tamo nek ili informativni program neki pratiš ili nek vidiš čak možda i na nekom filmu ili nešto. Šta se dešava u tim zemljama Latinske Amerike i da je to ono biznis. Razumeš? Ja reku je, znaš, Mišković nije neka mala beba, Mišković bre, Milija Babović, pa mislim to... Ozbiljni igrač. I kao ono, ajde, platili smo i ćao. Ja rekao je sad ako možda, se ovaj... Možda su tako porezim naplatili točno. Možda, ne znam šta je, ali to znam da se kod nas te otmice nisu dešavale upravo zbog toga, zbog te nesigurnosti da se ne izaziva ovo, ono, to tamo gde... Nije u našoj tradiciji ta, da, ta vrsta kriminala. Otmilike, da, da. To su recimo šta ja znam, tamo ne znam, na Siciliji pa se dešava, tako. I za mnogo manje para. I šta ti ja znam. Ali ovde kod nas, ko šta je bro, otimaju ljude bre ozbiljne. Sećaš se kad su digli vlasnika Heinekena u Amsterdam. Ali digli ga neki smotanci i puste ga. Nisu znali šta da radi. Nisu znali da pregovaraju. I uplašili se i puste ga. Mislim da to... to... No film, možeš naći film na... A, film se zove Heineken. Heineken, bravo. Da, to je kad deda nije hteo da plati otkup jeste, za unuka. Nije hteo, da. Nije da, hteo da. Deda, bio tvrd deda, inače naplatili unuka. Ali ima, kad su oteli, okej okay, to, nego ima, kad su stvarno ovoga vlasnika Heinekena marnuli u Amsterdamu, njih 4-5 klipana. I držali čoveka 5 dana. I pokušali da pregovaraju, pa se smotaju. Pa ne smeju da zovu policiju. Oni su stvari, kod njih je bio primaran strah da ih ne pohapse. I puste ovog. A glumio, Michael Caine je glumio, ne, nego Donald Sutherland je glumio gazdu Heineken. I on sedi i kaže, neću vidjeti. Meni lepo s vama. Zezu ih. Kažem, nije u našoj tradiciji lepo. Nije, nije. To... Nije da to radi. Kod nas li uzmeš sekirče, odsečeš mu glavu i od to je prilike, to. Od prilike, to nikoga ne bi ni čudilo. Ništa, okej, okay, dešava se. Da. A evo, sad ste pomenuli nešto što se dešavalo u svetu. Interesantno je bilo to kada je došlo do sloma, jeli, socijalizma ovde i da su onda neki došli koji su bili... Misliš tituizma? Tamo. Pa tituizma i posle, ono, kratko 10 godina... batrganja, pa evo, došli su neki ljudi koji su bili tamo smatrani za antititoiste,
došao je Boško Radonjić u Srbiju, onda Kavaja je došao i tako dalje. Da li su oni ovde imali neku ulogu na ulici? Došao neko. Ja pa gledam u njega. Da. Pa ne, ja, su oni imali ja neki uticaj ovde? Iskreno, ja iskren da budem, mislim, ja... Došao je bio tu u tim direktno kontaktima, on ima originalniju priču. Jedno je kad ti imaš policijsko saznanje, a drugo je ovo svakodnevno. To što imao svakodnevne kontakte s tim ljudima. Pa bio sam ja tamo, išao sam i onaj Lotus bar kod Radonjića. Tamo nisi, tamo si samo imao krim i facet. Nisi imao neke... On ih je okupljao. Ja ne znam šta je njegov zadatak bio. Ja mislim da je on radio nešto za državnu bezbednost i da je otprilike njegova uloga bila eto tako da okupi tu te ljude iz tog sveta i njima bliske i da ih eto tako drži kod sebe u Lotusu, jer on je, ne znam, bio sa ovim, kao zove, mafijaš italijanski, John Gottiem, pa ne znam s ovim, pa ne znam s onim. A Kavaja je ono bio tu, Kavaja je bio kao neki veliki Srbin, antikomunista i tako dalje. Nije on bio Krimi Džimi priča bio, u onom originalnom smislu reči. Sada, koliko je to, ta neka priča, ja sam čuo Bošku Radonjiću tamo gde sam ja radio, od ljudi koji su ga lično poznavali, gde sam video njihov odnos koji je bio... kao što bi pričala dva neka stara druga, čak je onako, kako bismo rekli, onu psovku, ono, na ovako i onako. I dobro, ti ljudi su isto ozbiljni bili u svom nekom domenu i mogli su sebi da dozvole možda i takav luksus sa Boškom Radonjićem, ali ja ga iskreno ti kažem nisam doživljavao kao neki autoritet, tipa koga je recimo imao neki Arkan, recimo, ili tako. To nešto se poredi. Da. Znači, on je, ne znam, verovatno, je, po mom mišljenju... Opet... On je bukao na temu čoveka da je u Americi 74. ili 5. godine sa nekim popom Stojiljkom Kajevićem po nalogu UDBA organizovao, znači, ubistvo Dragiše Kašikovića i njegove ćerke od 14 godina. Dragiša Kašiković je bio intelektualac, novinar i imao svoju štampariju koja je štampala neke novine. Tipa Sveti Sava, tako nešto. Boško je organizovao pripadnike italijanske mafije da ubiju Kašikovića i njegovo dete od 14 godina. I taj Stojiljko Kajević pop. A oni su to platili sa jedno 50 blanko pasoša SFRJ-a. Italijanskoj mafiji. E, to je njega, on je tu anatemu imao i zato ni kod tebe i nikod koga u gradu nije imao neki autoritet. Njega su ljudi toliko poštovali zato što su znali da ima jaka leđa u UDBA. A ja potkrepljen to činjenicom što sam svojim očima na Zlatiboru video njega i Radeta Markovića se sretnu, izljube se i onda sednu kod Boška u pizzeriju i večeri. Eto. Znači, ja svojim očima to gledam. Da. A gore ga zvali Bole. Pa mogu... Ene ga Bole, Zlatiborca. Ali ne mogu sad da ti nabrajam celu tu ekipu koju sam ja bio tada u Lotusu, jer bio sam sve drugarom koji je radio sa mnom, jedan ogroman jedan... Grmalj je jedan od čoveka, inače iz Sarajeva. Škrba da nije? Nije, nego Brne. A Brne, da, on je vaš radikal bio, da. I on mene, ajmo kod Boška, ajmo kod Boška. I odemo mi kod Boška i tamo stoji sva ovi, svi ovi što smo ih nabrojali. Branislav se on zva. Branislav ga gledeš mjesta. On se zove i dan danas. Pa mislim, živi je čovek, da. Da, E, on ti je bio sa Boškom tako, znaš, ono... Ali dobro, Brne je došao, čovek ovde, znamo kako je došao i tako dalje, ali nisi ni imao neko ozbiljno ime odavde, neku gradsku njušku koja je bila s njim u kombinaciji. Ja kad sam video ko čuva Boška Radonjića, meni nije dobro bilo, mislim. Ali pope, svi ove što smo ih mi napravili, a preživali su taj zemunski klan i taj zemunski klan je nestao,
su bili tu u Lotusu. A zašto? Ja ne znam da li je to neke kontakte, da li su tamo imali, da li je taj Lotus bar bio operativno osvojeno mesto od strane službe, kako oni kažu, pa se tu dovlačili određeni ljudi da bi se razgovori mogli detektovati, to je nešto drugo. Ja znam kad za vreme Sablje, kad smo radili, hteli smo da pokušamo da vidimo ubistvo Badžino, da na našto je čačkalo, imali smo neke informacije i došli smo stvarno do podatka od kompetentne osobe da je žardinjera, ne žardinjera, kako se zove, cveće, ono stoji, žardinjera je ono veliko, nego kad naprave ono na stolu, ikebana. U ikebani sa cvećem je bili su prisluškivači, gde je Badža seda. A to je gazda, mame mi je znao. Znao. On je omogućavao to da ovim ljudima iz tehničke uprave UDBA kad dođu da to odrade. I Badža je tu seda. Oni su u stvari slušali Badžu. Bio je nameran. Za čije ime? Pa s ime službe. Jer tu veče... A koja je, Savezna ili Republika? Ne, Savezna nije više odavno tada postojala. Bila je Savezna ona koja je čuvala kućice ambasada. To je samo se zvala Savezna služba, pošto smo bili još u zajednici sa Crnom Gorom. Oni su samo radili obezbeđenje objekata. Ovih naših, kućice ispred ambasada i tako dalje. I Badža je slušena. Znači, koliko je trajalo to slušanje, ovaj kaže neko vreme. Dobro, okej, razumem čoveka, ne zna, neće ovi njemu da polažu račune koliko će se Badža slušati. Ovom gazdi mame mi. Jer mi kad smo došli na lice mesta, moj kolega i ja, kad smo prilazili u licu mesta, videli smo iz kola Jovicu Stanišića i Jusufa Bulića. To je već indicija ozbiljna. Za nešto. Mi smo naravno ono, bili ono to što ne gledamo, nećemo da gledamo. Ja. Sve. I nađeš pored stola gde Badža sedeo 600 i nešto hiljada maraka. Koje je naša tehnika preuzela i odnela dole i naravno to ide posle u budžet. Jel odakle mu 600 i nešto hiljada? Jel, posle mi njemu za vreme Sablje ove kolege sa privrede dignu brata sa nekoliko tona pljuga u Sokobanji, tamo odakle su rodom. Eto, to je to. I onda to što, znaš, kad dođu ljudi pa pitaju, pa kako, pa zašto, pa evo zašto, kako. Načelnik resora javne bezbednosti jebi ga ti radi pljuge. Da. Šta ti da očekuješ onda? Pa imaš Nebojšu Stefanovića, ministra policije koji je dripac i ova mala što je bila sa njim, ova Hrkalovićka. Kakve ona kompetencije je imala u policiji? Sa 30 godina i nešto ona postaje državni sekretar. E, Pope, nemam pojma. Pa ne, razgovaramo, druže. Ja nešto znam. Znam, ja ga znam iz Kozare, to što ja sam iz tog kraja, tamo je bila jaka ona vaša kancelarija. Druže, on mi nije nikakav kalibar bio za ništa, znaš. Šta više... Ali tata mu je bio kalibar, to što. E, pa ne znam. Branko je bio tata oružije, jedan od jačijih izvoznika oružija u Evropi. Ako već treba da ne idu Dijanu ženu, neću da pomenjem jer je ne znam, lepo žena. Ne, ja pričam sa aspekta da nije kompetentna bila za to mesto. Ti znaš to, ja ne znam to da li je bila kompetentna. Ja pojma nemam, ali je znam nešu lično, dugo godina ga znam. I ja sam ništa, ja nemam ništa protiv toga da... Ljudi sebi biraju saradnike prema onome kako oni smatraju, prema kriterijuma, jer svačega sam se naslušao o kriterijumima prema kojima se biraju najbliži saradnici, to je prosto... Sve dok se delegiraju iz političkih partija, to će da bude minus to što. Ali Neša mi je bio onako, kako bih ti uvijesio, previše prosečan da bi bio kalibar za neku tako jaku priču kao što je ovo ministarstvo kojima sam... Gradonačelnik prvo. Pa predsednik parlamenta, pa ministar odbrane, pa ministar, ne, ministar policije, pa ministar odbrane. Ili obratno, ne mogu da se setim. Uglavnom sve te funkcije on prošao, onako, laganeze.
Meni je jak kalibar bio ovaj Đuka, Đukanović. On, bre, nešto... Đuka advokat. Đuka advokat. Da. Ma edi, bre, on ima svoj stav, zemlja čija... E, ali ne može sa svojim stavom da bude... E, pa zato ti je Neša bio ministar policije. Sad kapiraš? Kapiram. E. Kapiram. E, vidiš. E, morao sam ovako. Ne, okej, sve mi je jasno. Svoj stav danas da imaš u Srbiji na takvim mestima, u BIA, u Ministarstvu unutrašnjih poslova, ne možeš imati svoj stav i biti prvi. Znaš ti kad je Hoover postavljen za direktora FBI-a, predsjednik Amerike, znači razgovara sa njim, kaže da preuzmeš federalnu službu, nja, ovaj gleda samo pod jednim uslovom, koji nema politika da mi se meša u posao. Prvi put kad me neki političar zove telefonom za nešto ili zbog nečega, ja odmah odoh i to konferenciju za štampu sazivam i pričam. I zato je bio 50 godina direktor FBI-a. Nisu smeli, bre, da mu kažu na ulici dobar dan, nešto što su oni njega kao njega bojali, nego zbog kompromitacije. A o svakom imao dosije. O svakome. O svakome. Marljivo skuplje. Ma niko nije smeo da mu padne na pamet. On je radio onaj progon na veštice sa Douglasom MacArthurom, progon komunista kao u Americi. Ovako su one glumce hapsili, književnike, producente. Hemingway se mučenik zbog toga ubio, jebote. I tako dalje. Zlo bilo. A kod nas svaka šušavela telefon, ne, brate, vidi. Nema tu lepo. Jesi li gledao film ovaj o Džeju? Ne, niti ću ga gledati. Što? Pa zato što Marko Janketić igra u tom filmu. Jedan veliki srbomrzac i čovek koji najvratnije stvari iznosi protiv moje države i mog naroda. Eto, samo zbog toga. Ali odlično odigra ulogu, evo. Reče to što u prošloj emisiji. Ja sam rekao da je maestralno odigrao ulogu. Moji su pobude drugačije. Tvoje normalno. Ništa drugo. Ja ne ulazim u njegov umetnički kvalitet. Ja sam samo rekao da je u tom filmu jedino što valja kako je skinuto Jumping Link. I da je ovaj momak kao profesionalac to odigrao ekstra dobro, kao da gledam. Ovaj Jumbo tako ga je odigrao. A ovo je potpuno druga tema. E pa ja zbog toga ne mogu da gledam. Ja nekako imam tu dozu u sebi ponosa tog nacionalnog i jednostavno ne volim kad mi neko pljuje po državi. Posebno koji još nije Srbin, koji sebe deklariše da je Crnogorac. Dobro, imao je, oni imaju, ali oni su imali tu... Ti si mnogo radikalniji od mene. Ne, nije, ja nije. A ti znaš da su roditelje Miša Janketića... Ubili ih četnici, znam. Znam ja Marka Janketića... Da se on deklarisao kao potpuni Crnogorac, da je podržao Mila Đukanovića... Tako je, ali kakve to veze ima s četnicima, objasni mi. Kakve veze ima stav Mila Đukanovića i četničkog pokreta? Prvo, to četnici nisu bili, nego jugoslovenska vojska u otadžbini. Te fore Veljka Bulajića. Ja to što, evo, pogledaj negde u nekim arhivima, ako su ti dostupne. Ja sam se nagledao 1000 slika gde su se ljudi slikali kao pripadnici ravnogorskog pokreta. Ni na jednim tim slikama ja nisam video da neko nosi one brade, kose. Sve su to mladići, obrijani bili u onim srpskim opancima, gunjevima. Šta ćeš, sirotinja je tada bila, on zakolje ovcu i napravi gunj sebi za zimu, nije mogao da ode u butik i da kupi jaknu Bognerovu, razumeš, i tako dalje. Nigde ti nisi video to. To je Bulajić u svojim filmovima predstavio tako jugoslovensku vojsku u otadžbini. Pa još radi Bulajić, eno, još. I on, gde god prikazuje četnike u svojim filmovima, obavezno u tom kadru iza četnika stoji... pravi se kadar gde pravoslavna crkva i sveštenici. A nađu sve one sveštenike neke ono ispijenim facama, sačuvaj Bože kad ih vidiš. Sve to tendenciozno i namerno rađeno. Ja razumem bol kad ti neko ubija roditelje. To mogu. Meni su roditelji umrli prirodnom smrću vrlo u kratkom vremenskom periodu. Ja imam očaj kao da je deo mene nestao to što se njima. Sam jedinac. Ali ne mogu to da poistovetim
sa nekom dnevnom politikom. Je li tako? Država je država, narod moj je narod. Privatno, moja porodica, to je moja porodica. Ja to tako posmatram. Šta su onome radili glumcu Jezdiću, kad je Vučić otvarao ovaj autoput Miloš Veliki? Da. On je obukao čovek onu nošnju, neki recital napravio na tom putu iz radosti što nema više one smrdljive ibarske magistrale i da više ljudi poginulo da. Zadnjih 40 godina nego za vreme drugog pa svetskog ja rata. Pa ja sam 100 puta mogu Moraču dole da e, stavim. To ti kažem. I oni su ispljuvali Jezdića ja, i ibarska magistrala. Ibarska magistrala. Eto, to je to. Tako da, mislim, mi smo čudan malo narod. Evo, ti si imao situaciju od u Evropski parlament i pljuju po svojoj zemlji i traže da nam se sankcije uvedu. Tvoj narod traži da ti se sankcije uvedu. E kakav ja to što onda odnos imam prema tim ljudima? Nikakav pa, ne. Evo, Pope, kakav. Za te ljude da. Koji traže takve sankcije prema nama i našem narodu i celoj našoj zemlji, znaju ljudi koji su za njih glasali na izborima u decembru mesecu. Ja sam mislim da će tako i biti. Pope, mi živimo među ljudima koji su svesni, koji su naši, Srbi, tako je. Odavde, isto koliko smo i nas dvojica. Tako je. A koji glasaju za ljude koji će da traže od sveta, odnosno Evropske neke unije ili bilo koga tamo, da nam uvedu sankcije koje će da nam totalno zagorčaju život. E, znači, druže moj, nije to mala stvar. Mi živimo među ljudima. Mi ne živimo među Jezditovim, kako zove, Janketim, ja. Nekim glumcima. Mi živimo među svetom koji je kod tebe u zgradi, ti si Novog Beograda, da. U nekom soliteru, tom, u ne, za koga i ne znaš, ali on je ta li ta priča. I šta ćemo mi sa njima da radimo kada oni potpuno drugačije razmišljaju nego ja i ti i Pavke 100%. Ne, ne možeš im ništa raditi. Ništa. Ali možemo ovako možda razgovarati pa dopreti do svesti nekako tih ljudi. Ali mislim da će ova lešinarska stranka koja se zove ovo Stop nasilju biti sad prepolovljena na novim izborima zbog ovog nastupa u Evropskoj uniji. To je neko moje mišljenje. A zovem ih lešinari, jer su to što na smrti one dece... One dečice, nisu smeje se pojave. Pojave. Tamo kada je bilo 100 i nešto hiljada ljudi, ne znam ja, možda i više, nisu smeli da privire, nego posle su se prišljamčili polako, jedan po jedan, onako na kvarno. I bazirali politiku na tome. I bazirali politiku i mi i ovaj, uzeli naziv pokreta. I šta, i čekaj, i kako ja sada, ja znam i ljude koji podržavaju tu politiku. Šta više, neki od njih su mi rodbina. 900.000 su dobili glasova na izborima. I šta ću ja protiv, ja ne mogu, nemam snage ja da se tu... Ne pričam u tom kontekstu to što to ne vredi, to je borba protiv vetrenjača. Ali jednostavno, eto, ako ovo prič, u kontekstu ove cele priče čovek to... ovako spominje. Ja kažem, ne bih gledao taj film Nedelja, žao mi je, Džeja sam dobro poznavao, ali neću zbog Jankića. Kako ga pamtiš? Okej lik. Čovek koji je uspeo u svom životu, stvarno, Marina Tucaković ga je prepoznala kao veliki kapacitet, napravila mu je par legendarnih pesama i on je provodio vreme i uvek bio isti i družio se sa ljudima s kojima je bio kao klinac pa do zadnjeg dana. Znači nije se poremetio u glavi sad, aleluja negde. Žika Bugarčić i ona ekipa, to su mortaci. Da, pa ko će zna ako nećeš te... Zato ti kažem, Žika je bio beskrajno duhovit jedan čovek. Jest, i popularan. I popularan, svi u kraju. I Džej je njegov ortak bio, oni su se družili, i se Rule i ta ekipa. On se sa njima, Mića Softić, yes. to je ekipa s kojom je on odrastao i ostaje s njima drug do zadnjeg dana. Eto. Ali ga je to što strašno poremetilo ubistvo sestre, one Šehirzade, što su bili u baru. Nisam čuo za to. To smo mi završili tu priču.
moj kolega jedan, zna ga, Pavke Brta, bio je gost da. Ovde, on je rešio to ubistvo. Znaš kad te rodbina ubije toš? A nju su rođaci ubili, njeni najbliži. I to je Džeja uništilo. Skrhalo ga i nije se nikako, od tada se nije oporavio više. On je vesel bio, pozitivan uvijek. Duhovit. Kao klinac, da. Kao dete i dole na 25. Kupamo se, skačemo onaj bazen. Postoja ga na jednom po godinu, dve dana. Pa onda nešto, kad sam čuo da se probio, ja ga nisam uopšte ni vidio, preselio sam se Dorćolu. Ja sam se oduševio. Mnogo mi je drago bilo. Nisam baš verovao da mu je Džamba nešto pisao pesme, jer to mi nekako bilo nespojivo sa Džambom. Džamba ja je dobro znao zakon o krivičnom postupku, da, bilo je da. Pola advokata u Beogradu. A o, previše on bio ovako drugačije nastrojen, da bi on tu neku poetiku i nešto, ali ne znam, ja sam iz tog kraja, ja sam stvarno bojicu baš volao. Ja sam Džambu upoznao jednom prilikom, to što bila je pljačka prodavnice Loris, ako se sećaš Lorisove radnje, što su bile 90. godina. Prodavali su sportsku opremu, pola radnje, a pola za lov. Da, znam. Ne mogu da ih smestim, ali znam da je bila takva priča. Zviznu zemljaci radnju, ali na magacin. Na uglu Rooseveltove i Cvićeve gore, gde je onaj podvožnjak. Tu je bila radnja levo ovako. I odnesu preko 200 pištolja. Zastavim program. Bilo lovačko oružje i pištolje. Bilo je 7.65, ona duga devetka M83, kako se zvala. Kako je pod tejcu rađena, samo što ima košnicu. Jeste, i CZ99, tek tada izašao bio. I odneto je jedno desetak lovačkih pušaka. Pazi, u ono vreme kad ukradeš količinu oružja, a krenulo ono već zezanje Hrvatska i tako dalje, svašta ti pada na pamet, toš. I jedan dan mi dole nešto to radili i naš načelnik se zove sastanak. I kaže, imamo ekipu za Loris. E sad treba ići na primopredaju oružja. Mi odemo tamo kod njega u kancelariju, nas nekoliko koji smo odabrani bili, da idemo na primopredaju da glumimo ludilo, sedi Džamba. I on priča, da ga je zvao telefonom taj, u njegovu agenciju Carmen, ja, i ponudio mu, ne znam, stoji nešto pištolja, municije i tako dalje. Ne zna ciganin o čemu se radi. Da je to Loris, ovaj to. No, njemu je samo se nudi to. I mi to normalno povezali odmah sa Lorisom. I mi se dogovorimo da on ide, da ćemo mi biti na jednoj tu u blizini. Naravno, mi, kako se zove, falš lovu uvek imamo za takve stvari, ako dođe do nečeg, pa slučajno ovi pobegnu što su dobili pare, da jebi ga, da ne mogu to da iskoriste ili nešto, ali provali će oni da nije u redu. I uglavnom organizujemo mi tu akciju i dignemo te Džamba, jebi ga, kao bio kupac. I kad je uzeo torbu, mi na ove, opa, i završena ta priča. Tako sam ga upoznao. E sad, ne možeš reći da je on cinkaroš. Nemoj me pogrešno to što shvatiti. On je išao onom oportunom odlukom, vidi, u mom je interesu šta ako s tim oružjem je bi ga ubiju nekoga u gradu, a meni se nudilo. Pa ću sutra ti reći, nudili smo Džambi, a onda će Murija da pita, a je li Džambo što ti to nisi rekao, pa ja da dobijem po dupetu. Mislim, vidi. Nisam te tako shvatio, nije uopšte, zaista. Ne, ali smatram da nije, niko tu ne može ispasti cinkaroš. Sad meni neko da dođe točno i da kaže, vidi, imam 150 kila plastičnog eksploziva, ajde da ga prodam, oduzmem mu, ne znam, milion. Ja bi imao problem da neće negde avion da odleti u vazduh,
škola neka. Yes. Još posebno posle ribnikara, svašta, ništa više ne može da ti iznenadi. Kad si to pomenuo, eto, meni je muka bilo fizički. Fizički mi je bilo muka, nisam se osjećao dobro, mesec dana mi nije, nisam funkcionisao kao čovek kad se to desilo. To možda shvatiš. I sad pitamo se posle te vremenske distance da neko koristi to u političke svrhe i onda ti je jasno da prosto moraš da živeš u ovom svetu kakav je, da su ti ljudi tu oko nas, mi živimo sa njima, možda mi je prvi komšija. Jeste, to što sve to, izvini što te prekidam, ali niko ne može da ima tapiju na bol. To je, da, tepička rekla roditelj. I to je stvarno, to je toliko bedno po meni to je sad kao da, ne znam, evo, sad ne znam. Pa ja mogu sad da ti kažem šta bi ja njoj uradio zato što je to rekla. Zato što je odvalila takvu užasnu jednu izjavu koja, ja ne znam da li ona ima uopšte svest o tome šta je rekla. A majka je, pazi, ona dvoje dece ima isto. Ali, jel shvataš ti da su za tu ženu glasali ljudi koji ti dolaze ovde u studio, koji ti, s kojima se i privatno družiš, neke su ti rodbina. To je meni što ja ne mogu da shvatim da živim među takvim ljudima. Zašto, Tošo? Koji ću ono... Zato što su oni toliko protiv, zato što su oni toliko protiv ove vlasti, ti, tvoji prijatelji, rođaci, kolegi, ma nisu moji, ja sam to lupio samo... Dobro, nebitno, ali ljudi oko nas. Moje društvo je potpuno druga strana. Dobro, ali hoću da kažem da ti ljudi su toliko fiksirani na... Imaju oni 300 mana, ali... Da, ali su toliko fiksirani na na to protiv vlasti, ne znam, protiv Vučića, da... Nije bitno Vučić, oni bitno... su protiv države i svog naroda. Ne, ali ti ljudi koji ja pričam o glasačima, da oni ljudi su toliko fiksirani na to, da njima, ja ne znam, mislim, da oni da li ne primećuju da su ovi uzeli tu tapiju na zajednički bol cele države i šire od toga zbog te dece i svega ostalog, da prosto idu tim putem, kao ovi hoće da ga sruše po svaku cenu, idem ja s njima sa crnim đavolom ako treba samo da srušimo vlast. To je bolesno. Pa ja ne smem to da kažem, ali... Pa ja smem, zato što smatram da je to bolesno. Ali to je 900.000. 900.000 bolesnih ljudi. Da. Pa šta ćemo s njima? Ja mislim to što ako budu neki ponovni izbori, mislim da će se relativno brzo u Srbiji ponovo održati. Ja ne mogu da trpim ovo, ali sam svestan šta su radili na izborima. Ne, 900.000 ljudi je glasalo za njih. Jel tako? Vidi, to nije malo. Nije malo. Ja, nije malo. 70 poslanika imaju u parlamentu, u zakonodavnoj vlasti 70 poslanika imaju. Vidi. Mnogo. Da imaju 15 pa da kažeš ajde. Da ima ajde. Eto, kažeš ajde ima, budala će uvek biti i to nije problem. Ali 70 ih ima. Eto. E, vidiš, dolazimo do neke raskrsnice gde ćemo morati da se obračunamo sa tim ljudima. Veruj mi, ne može ovako. Mora negde, to je zakon fizike. Znaš, kad sabijaš vazduh u neku posudu, ona mora kad tad da eksplodira. Jel' tako? Pa to je, kao ekspres lonac. Ekspres lonac, to je to. Hvala mnogo, bojci, što ste bili naši gosti. Pavke, čim smo počeli pričamo ovako o zbiljnim stvarima, neće glasati za mene sad na sledećim izborima, aj prekidaj ovo. Naravno da nije tako, vidimo se ponovo, hvala i vama na pažnji, vi ste gledali aktualno produkcije Balkan Info. Hvala. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.